Danas je 30. maj, svetski dan obolelih osoba od multiple skleroze. On se obeležava u celom svetu, pa tako i u našoj zemlji. Sa nama u studiju tim povodom nalazi se naša mlada sugrađanka Jelena Malić, koja je nažalost obolela od ove bolesti i koja svoje iskustvo želi da podeli sa javnošću. Jelena, dobar dan i dobro nam došla. Hvala vam na pozivu i bolje vas našla. Hvala ti u ime svih gledalaca što si želela javno da podeliš svoje iskustva i svoj susret sa ovom veoma teškom, hroničnom, neurološkom bolešću. Pa da krenemo od samog starta, od toga kako si otkrila da boluješ od ove bolesti i koji su to bili neki prvi simptomi. Ja bih na početku rekla da što se mene tiče, to nije nažalost da sam obolela, jer to je, ja sam to prihvatila kao blagodat Božju. I sve u životu što nam se dešava, dešava nam se Božjom voljom. Tako da ja sam to najnormalnije prihvatila i kao neku moju najbolju drugaricu sa kojom ustajem, sa kojom se budim, ležem, trčim, mislim, sve radim ono što u stvari svi normalni i koji su zdravi rade. Ja sebe u stvari smatram najzdravijom. Što se tiče nekih prvih simptoma, za multiplu inače kažu da je ona bolest sa 1000 lica i da je ona najveći imitator u medicini, jer ona zaista imitira sve. Znači, to može da bude treperenje oka, može da bude trnjenje ekstremiteta, može da bude oslabljen vid. Sve ono što mi se svaki dan susrećemo sa tim i prepisujemo to umoru. Moji prvi simptomi su bili trnjenje leve ruke. Posle 24 sata to je otišlo i onda se pojavilo trnjenje desne noge. To je trajalo neka 2 do 3 nedelje i naravno došla sam do neurologa, odrađena je magnetna rezonanca, prvo kičme, sve je bilo u redu, onda smo poslali su me dalje na dalje pretrage, da bi se 16. aprila ustanovile multiple lezije na mozgu, samim tim i moja dijagnoza je tim uspostavljena. I ja sam to nekako najnormalnije prihvatila. Baš sam to htjela da te pitam. Da. Kako si prihvatila tu takvu tešku dijagnozu, s obzirom da se ova bolest još uvijek smatra neizlečivom, da sa njom ljudi treba da nauče da žive i da to prihvate. Kako si ti to prihvatila? Pa da vam kažem najnormalnije. Kada su mi rekli da su ustanovljene multiple lezije, prekrstila sam se i rekla: hvala ti Bože na svemu što si mi dao, dalje nek bude tvoja volja. I zaista bila je njegova volja. Došla sam do najsavršenijeg doktora Žarka Petrovića, neurologa, koji je tu bukvalno bio pored mojih roditelja neko ko je verovao 200% u mene i koji me je gurao, što je jako bitno. Jer ja kažem, svako izlečenje bilo kakve bolesti dolazi iz glave. Znači, 90% izlečenja je u glavi. I kako mi to prihvatimo? Opet kažem, prihvatila sam kao nešto da mi je neko rekao: imaš hipertenziju. Mislim, to je bolest za koju zaista danas postoji leka i ponosna sam na našu državu koja ima sluha sada za to i koja RFZO pokriva sad te neke najnovije lekove pojavili su se ti neki najnoviji lekovi za sve oblike multiple skleroze. Nekada je to bilo samo za tu početnu neku fazu, a sada pokriva se, znači, od početne do te nekih težih oblika. Da, kažu da mali broj ljudi, mali procenat obolelih, a smatra se da u Srbiji ima oko 12.000 obolelih osoba od ove bolesti, da jako mali broj ljudi uspe da dođe do te inovativne terapije. Kako si ti uspela? Božjom voljom. Kada nekom, ja znam da su se ljudi dosta pomučili prethodnih godina, jer zaista nije bilo dostupno kao sada. Pojavili su se novi lekovi, a ja sam došla
najnormalnije do toga. Znači, išla sam bukvalno kao ono, kada otvorite knjigu, vidite multiple sklerozu, kako da dođete do terapije, sa čim se sve nosite. Ja sam tako po pravoškolski došla do nje. Znači, prošle godine odradile su se sve pretrage, u aprilu ustanovljena dijagnoza, u oktobru mesecu ja već dobijam svoju terapiju. I narednih 6 mjeseci sam je koristila da bi se sada u aprilu ove godine otišla sam na redovan pregled i vidjelo se da ta terapija koja je za početni oblik meni ne odgovara. Znači da nije pokrivena što se tiče te neke efikasnosti. Tako da sam ja sada, eto, za nedjelju dana očekujem moju novu terapiju, što je predivno. I nekako ljudi pre nisu imali te mogućnosti. Sada dobijam terapiju o trošku države, koja je izuzetno skupa. Nekada sam imala terapiju u vidu injekcija, a sada ću imati, znači, oralno, tako da uzimam 5 tableta i narednih sljedeće godine uzimam još 5 tableta i, eto, Bože zdravlja, tako po nekim istraživanjima pokazuju da narednih 5 godina sam 100% zaštićena, naravno uz redovne kontrole i preglede, tako da se ta terapija Claribridin, što ja koristim, što ću je koristiti, smatra se da je 89% efikasna. Tako da još uvijek je u istraživanju i postoji mogućnost da bude i veće efikasnosti. Kako si svoje svakodnevne obaveze uskladila sa tim novim problemom, da tako kažem, u svom životu? Ja apsolutno nemam nikakvih problema. Ja i dalje igram folklor, i dalje sam aktivna u svim sferama, kao i do sada, ali jednostavno više osluškujem svoje telo. Postala sam malo, više gledam na sebe i smatram da sada više ništa ne mora sad i odmah, kao što je to nekad bilo pre. Sada postoji smirenje i nekako moramo da nađemo taj neki, da kanališemo tu svoju energiju, što je uzimamo od svih ljudi u toku dana, da shvatimo da smo mi sebi najpreči. Jer ako sam sebi najpreča i ako radim na sebi i ako radim za sebe, onda ću biti i drugima na korist. Tako da je jako bitno, ljudi se zaluđuju tim da sad mi moramo da budemo strogo, da ne smemo da budemo fizički aktivni, naprotiv. Preporučuje se velika fizička aktivnost do mere do koje tebi prija, plivanje, vožnja biciklom, igranje, šta god je nas zadovoljavalo i pre same dijagnoze, zdrava ishrana, tako da zdrav način života, što bi mi svi trebali, da li imali dijagnozu ili ne, trebali bi da se vodimo tim, samo što smo mi ljudi takvi da kad nam se tek nešto pojavi i kad imamo neku kočnicu od gore, shvatimo da je život mnogo lepši i uz neku našu dijagnozu. Šta je sa socijalnim kontaktima i sa ljudima koji te okružuju? Na koji način su oni prihvatili tu tvoju bolest? Puno ne prihvataju to, ono kao, Jelena, Bože, pa ti nisi bolesna. Zato što se ja zaista najnormalnije ponašam. I tako, mislim, ne sad da ja glumim, nego zaista onog trenutka kad imam nešto, nekako to se iskristališe, mislim, ne znam kako sad to da objasnim, ali zaista nemam nikakve prepreke u bilo kakvim nekim sferama i svakodnevnom životu i svakodnevnim aktivnostima, tako da ljudi oko mene su navikli na mene i ovakvu kakva sam sad i kakva sam pre bila, ista sam, samo mnogo obazrivija sada. Znam da veruješ u Boga i da li ti ta vera pomaže da zadržiš taj vedar duh, da budeš nasmejana i da hrabro ideš u budućnost? Bog je prvi u svemu ovome. I naravno znam da sve dobijamo u životu po njegovom promišlju. Svi smo mi dobili krst po svom rođenju i svi ga moramo nositi. Svidjelo se to nama ili ne, mi ga moramo nositi. Nekad je on teži na našim plećima, nekad lakši, ali to sve mora da bude tako. Vera je jako bitna. Jako bitna meni. Meni pomaže najviše u svemu tome. Jer čovjek
kad zna da ima Boga uz sebe, zna da nikad nije sam. Šta god to bilo u životu, koja god bila dijagnoza, koja god bila prepreka u životu, znamo da nismo sami i znamo da sve što se dešava od Boga, jer sve se dešava od Boga, nije nešto da bi nas unazadilo. Čak i ako se nama u prvom trenutku to mislimo da je strašno, sve dolazi od Boga na naše spasenje i na našu korist. Jelena, izabrala si najmoćnijeg saveznika. Daj Bože da ta tvoja vera bude sve veća i veća. Hvala ti što si pristala da javno pričaš o svom problemu. I u svakom slučaju, bit će mi drago da s tobom razgovaram i o nekim drugim temama, jer si ti poznata u našem gradu kao neko ko se bavi folklorom, ko se bavi glumom, ko jako lepo peva, pa ćemo te videti u nekom drugom izdanju. Bože zdravlje i hvala vam na današnjem razgovoru.